Ljudi, znate li koliko je sati? Tačno 10 do 4, ali znate li koliko je sati? Sati je... Sati je za Flormar. Htjela sam reći, sati je da otvaramo još jedan unboxing, još jedan nakon 5 godina. Ja mislim da sam ja imala samo jedan unboxing šminke. Nekad davno kad sam kupila. Tako da ovo je drugi po redu. Ja sam prekjučer naručila neke stvari. A što se tiče malo izjavi stvari, molim vas da se zanemarite, to su drugari od moje Ejne. Tako da nadam se da neće smijeti, da baš lijepo izgledaju. Nisam htjela ništa da pripremam, da vamo stavljam. Rekao, hajde neki se... Hej, Ejna, hajde pa donesi onaj, da popijemo. Da popijemo onaj... Pogledajte frizuru, još mi drži. Vidite kako je lijepa. Znači, jutro sam odla, vidite što sam dobila. Znači, baš ekstra. Baš mi se sviđa. Hajde, otvorit ćemo. Ovaj me najdraži. Ne kupujem često, ali činim se kad god snimam kupim ovo. Sad sam išla u prodavnicu, kupovala neke stvari i ona nešto full hoće. Šta je ovo, ba? Šta svoje naprasula? Nešto ljepljivo, jel? Šta je? Što nije da piješ? I ona uvijek hoće čokoladno mlijeko ili neki sok. Ali što najsmiješnije, to uopšte ne popije. Tako da ako uspijem nagovoriti, pošto ja recimo ovo volim da popijem, kupim kao njoj, znaš, ono kao hoćeš, hajde. Ona popije 3-4 gutlja, onda ja popijem. Mislim, bolje mi je ovo popijem nego čokoladno mlijeko. Volim i čokoladno mlijeko, ali ako već mogu birati, jel? Pa stvarno najviše volim od ovog povrća. Od voća. Nego da se mi vratimo unboxingu. Ja sam ljudi, neki dan mi je izašla na Instagramu. Stvarno nisam dugo ništa naručivala. Ni kupovala, šta ja znam. I gledala sam u Golden Rose-u. Izbacim, znate kako uvijek ima, tako izbacim ove neke stvari. Izbacim Golden Rose nekad dana, nešto sam pregledala, međutim ništa mi se nešto ekstra nije dopalo. Kad izbacim Flormar? Jure, posjećala se Flormara, to je nešto bilo onako kao bez veze, da kažem. Pojavljivala se ovako, recimo, tipa u ovim malim prodavnicama, jel, znate u Flormar, ne znam, turska. Međutim, sad su oni kao no fancy, znam da su oni imali u SCC-u svoj dole, ne znam, jesu oni ili Golden Rose, čim se je Flormar, ili ne znam, vjerojatno Flormar. Oni su imali svoj, odnosno vjerovatno još imaju, sam što ja dugo nisam ošla do SCC-a, imaju dole svoj, umalo da rekao štand, brate, ko na pijace, imaju butike, ili kako se to zove svoje, svoju radnju. Sam kupila tamo jedan lak za nokte još u srednjoj školi. Da, kupila sam tamo i četkice neke za lici, tako to, znam kad sam trebala udavati. Čim se da je Flormar. Idi oper, idi brzo oper, pa ćemo otvarati ovo, tamo dok ja ispričam. Zašto sam ovako, pa zašto sam posebno sretna što sam nešto kupila, pa valjda tu dodatno te usreći na 5 minuta, jel? Uvijek je nekako priča oko tih materijalnih stvari, da li te usrećuje. Pa usrećite momentalno. Lijepo je kad kupiš i to sve, ali to nije sreća nekako. Ono isto kao što se vječito priča tema na TikToku, ne znam, odjeća, šta oblačiš, da što ne kupiš nešto drugo. To je jednostavno nešto što privremeno te bude... Dobro, ajde sad, to je druga tema. Nešto to mi da pričam. Uglavnom, ja samo idem s teme na temu, stvarno nisam normalna. Nikako da se zadržim na jednoj temi. Tako da izađe mene Flormar i rekao, hajde vidim neko što imam. Vidim nešto bilo na akciji, neki sjaj. Sad ću vam pokazati, neki ljubičasti, znači, ludlo. Odo kupiti, odo rekao se počazba neki, odo rekao potroši 50-60 maraka. Tako da ovo mi izašla 57 maraka i 30 pfenninga. Hajde sada da otvorimo da vidimo unboxing po drugi put na mom kanalu šminka. Radili smo unboxing. Odjeće. To jeste probavanje, ne znam, nije, a meni to sve isto, kakav je haul. To kupovina, unboxing, brate, ono, realno hvališ se i šta je tu problem, šta je skupio. Ali dobro, svi volimo da gledam, ja isto volim da vidim šta je neko kupio, možda me nekad inspirše, možda nekad i kupim nešto slično, ako čujem da se dopazim. Lijepo je podijeliti, ja od ljudi nemam više baterije, majke mu gašim se baterije. Meni je najbolje da ja se osiguram na vrijeme da ja vas stavim na punjač. Šta mislite o tome? Hajde sad ću ja to. Nikako da otvorim ovaj, pa nikako, sačkajte. Joj, raka kad imaš od 2 metra, brate, gledaj ti odakle men puni. Stvarno vrijedi svake marke ovaj punjač. Da se vratimo na stvar.
Tako da Flormar je šminku koju nikad nisam koristila, moram vam reći, inače kupujem u CM-u. Kupim Essence, kupim Max Factor, Maskar, šta ja znam, vi znate da nisam neki šminkera, nemam pojma kakav, tako da nisam sad da nešto poznajem to toliko, a mada neko u moje mišljenje da je to sve isto, ljudi. Bogam, to je sve isto. Ja sam naravno u srednjoj školu promijenila milijardu, ali različitih pudera, uvijek mi je bila potreba za puderima, uvijek šta ću kupiti, kao i sada. Vjerujete da sam htjela, možda sam pomenula u prošlom videu, da sam, znači ovo nikad neću. Pričat ću, sačka danas je nož. Ups, još isjeć. Htjela sam da kupim iskreno puder neki, da bi napravila možda neki glam look, ono nešto ludlo. Međutim, kad ja skontam, ja ću to kupiti, napravit ću možda jedan video, ja to neću koristiti, znam da neću koristiti puder, ni ne treba mi, a i ovo što imam neravnina, bubuljice, to meni to uopšte ne smeta da mi se vidi. Tako da, bilo bi sigurno bacanje para, bez veze 15-20 maraka da dajem, a dugo mi već da mi da kupim kao taj puder neki. Te ja vam se odlučim za neku BB kremu, CC krema, ne znam, nije, sad ćete vidjeti. Imaju, ovaj kao krema, kao u sebi ima neki sjaj. Joj, pogledajte, dobili smo gomilu nekih kartončića. Ludilo. Lijepo je vidjeti ovako nešto ono kao, znaš. Pa nešto malo mi je ovog svega. Moguće sam ovo lišno stvari naručila. Ok, krijećemo, nećemo, rasprijećemo. Prva stvar, naručila sam također nešto malo iza njega lice. Vi znate da moja njega lica topla voda, sapun, malo napijem ovoga da mozak proradi. I Nivea krema, to je to. Inače tako skidam šminku, te sam odlučila da kupim micelarnu vodu. Uzela sam ovu neku. Imala su tamo još neku micelarnu vodu, hajde uzet ću. I kao nema je, kao tamo još neka ovakva ista, ništa specijalno. Pa ista ovakva čini se, ali nije kao bilo i ja malo još dole pogledam kad naletim ova neka i vidim ima je. Tako da kupila sam ovu. Baš da vidim evo što ima. Da vidimo da li u sebi sadrži što nam je poznato, a što je kancerogeno, kao recimo paraben. Nema, zabavno oko. Nema parabena. Ono da vidim, ajde nećemo, ovo ćemo propustiti, ovo samo unboxing. Pa ćemo praviti još neki video kako se skidam šminku s ovim. Nemam pojma, možda vidjet ćemo. Hajde vidimo kako mirši, interesuje me čisto. Nema nikakav miris. Ja sam do sad uvijek kupovala Garnier. Znate kako, prije sam nekako skidala šminku vlažnim maramicama, ono kad sam negdje tek počela skidati šminku u srednjoj školi. Onda sam prešla na, kao kupovala sam neke, znate, Nivea ima ona kao pjena, pa kao namažeš, to sam isto koristila, to je za pranje lica, nije baš za skidanje šminke, ali znam da sam to koristila. Uvijek sam koristila gelove za pranje lica, nekako tek kad sam se udala, prestala sam to sve da koristim. I koristila sam micelarnu vodu. Kad je izašla micelarna voda Garnier, nju sam uvijek kupovala i stvarno ona je tolika da može da vam traje 100 godina. I pravo je super, recimo micelarnu vodu, znam baš sam s tetkom svojom rahmetli komentarsala, reku, umjesto na vatu stavim je na vlažnu maramicu. Znate kako bolje nekako skida šminku. Tako da, micelarna voda. Idemo dalje. Iduća stvar koju sam uzela sam jedan cleansing gel. Bilo je i nekih maski, vidjela sam, nema sad pregršt proizvoda, ima 7-8 recimo proizvoda različitih. Evo ja sam uzela ovu sa pomegranate. Vidimo kako mirši i ne može da se otvori zato što je ovo nešto. Hoćemo otvoriti? Hajmo otvoriti. Vam pokažem kako mirši da vidimo. Piše da je za normal and dry skin. Moja koža je takva, normalna i dry. Ono što me privuklo je ovo pakovanje koje vidite roza, žuto. Znači, baš mi se sviđa. Hajde vidimo. Evo da vam kažem cijene, čisto onako informativno. Gel za umivanje je 8 maraka i 40 feninga. Micelarna voda je 10 maraka i 10 feninga. Otprilike toliko je na Garnier, znam isto pola litra. Ne znam, ovaj čini se manja 400 ml. Pa toliko je 400 ml, ali toliko na Garnier, čini se, ili 500 ml. Ne mogu se sjetiti, ali isto ovako. Ima je Heybet. Baš lijepo mirši, osvježavajući. Gel je proziran, baš je proziran. Hajde vidjet ćemo kakav je, da li što valja. Mislim, ne znam vi gelov ko gelove. Prije ovog sam koristila Garnier gel, vidjeli ste svi u nekom od videa sam možda i pokazivala. U sebi sadrži one, to je kao i maska i za skidanje i ovo ono, sadrži one ko bobice. Pa kad uradite kao
nanesete kada skidate te nečistoće kao poslije šminke, onda vam ostavi kao kožu nježnom jer uradi kao peeling. Tako da ona im je stvarno super garnierov dobar. Inače, ne eksperimentišem s nekim drugim, koristila sam od Balea Hydra Gel, čini im se 2-3 puta sam kupovala, onako je dobar, fino, moje pakovanje kao plavo, kao providno. Uzmala sam dosta od Balea proizvoda, ali s tim da mi sad DM baš nije tu negdje usput, ne uzmam ništa. Kupila sam ovaj Flormar. Hajde dalje da vidimo šta još imam. Šta je ovo, brate? Setting spray sam kupila. Ne znam ni zašto sam ovo kupila. Zašto sam kupila setting spray, brate? Zašto? Ne znam. Imali su kao all day fix setting spray. Onda je bio kao jedan da matira, kao za mat. Da vam bude mat završetak. I još neki, ne znam, 2-3 su bila. Nisam nikad kupovala ove setting sprayeve, znam da ih ima pregršt. Cijena ovog setting spraya je, bogam, 9 maraka i 20 pfenninga. Nije jeftin, pa dobro, nije ni skup, ali mislim cijena. Kupila sam ga da mogu da setujem šminku. Baš ćemo da vidimo da li će mi se šminka posle ovoga razmrljati. Baš me interesuje šta je ovaj setting spray. Znate kako žene se... hajde da vidimo, baš ćemo šminkat ćemo se pa ćemo stavljati da vidimo šta je. Iduća stvar, šta je ovo, Dewy Lip Glaze, nešto, ne sjećam se šta sam ovo kupila, šta sam ovo naručila, ljudi, 3, kako 3? Što 3? Dobila sam 2, što 2? Šta je ovo ba? Ja naručila sam dosta ovih. Wow, pogledaj, ali zašto sam 2 dobila? Naručila sam 1 A ovo vidite nešto kao u paketu. Možda ako naručiš 1 i ovaj kao 1, pošto sam... Ovo je posebno na akciji su bili ovi. Bio je neki... čudne su neke boje, bile kao metalike u pitanju. Hajde reku uzet ću zato što je ljubčasta boja koju stvarno nikad ne uzmam. Bila je ponuda neka kao boja mesa, ali metalik, hajde reku uzet ću ovu pošto je luđa. Međutim, on su mi poslali 2, ne znam zašto, valjda zato što sam možda naručila, i onda sam tamo u drugom dijelu, što nije na akciji, našla obične sjajeve za usne i te sam ja odlučila da uzmem ovu boju. Ovo je neka koralna boja, ja volim ovakve boje, vidjet ćemo da li valja. Ali šta je ovo? Zašto 3? Ja sam naručila 2. Da li sam platila ovaj treći ili sam dobila, braće, da vidimo računovođu. Metallic Rouge 2,5 marke. Metallic Rouge 2,5 marke. Flormar, znači 2 puta me... Pa ostala mi, vjerovatno sam ja pricila 2 puta i ostala mi. Nisam htjela 2, nisam htjela pa da sam... Pa zašto? Ne, onda sam trebala drugu boju. Eto, ja sam 2 puta kliknula, nisam ni skontala. Uglavnom, po 2,5 marke vam je ovaj ljubičasti. Evo, ne radi, majke, sam vam nekom poklonila. Eto, boga mi, 2,5 marke, a bi majke. Znači, here with majke, ovaj je zapakovan, a ovi što su na akciji nisu uopšte zapakovani. Sad je pitanje da li su ovo tester. Let's see. Da li ovo neko koristio, pa dobro, ne možemo znati. Znači, miris je bez veze. Baš bez veze. A kako stoji, pa nećemo ga sad stavljati. Hajde, ostavit ćemo to za drugi video kad budemo šarmantne. U sebi neke šljokice, ludilo je kao ljubičast. Ovaj mi se baš sviđa, ovo mi je for everyday. Birala sam koju da izaberem boju. Ja volim ovako neke ove. Samo ne znam da li ću smečkastu, da li ću rockastu. Ovo je dakle, ako vas interesuje, ako piše uopšte Pink Glory. Dakle, ovo je Pink Glory se zove. A ovi su, piše li išta ovdje? Brilliant. Ovo je Brilliant. 07 Brilliant. 13 Pink Glory. Eto ga, i dođe ovako u ovom pakovanju. Baš slatko. Koliko sam platila ovaj Flormar Dewy Lip sjajlo 6 maraka i 70 pfenninga. Da znate, ovaj dakle 6 maraka i 70 pfenninga, nimalo jeftin. Idemo dalje, još nešto sam Pa i ovaj sam naručila. Pa onda su on mene ovo poslali nešto, ljudi. Ovo sam dobila gratis jedan, eto da znate. Jer evo nije mi moglo stati. Znam da sam naručila, evo zlatni. Jer vidiš, ja sam 2 naručila. Ja ne znam šta sam... Ok, da vidimo.
Da, znači naplatili su mi 2 ova, metalik ruža po 2,5 marke, a ovo mi nisu naplatili, evo nema ga na računu. Što znači, ovaj sam dobila for free. Ali zašto ovaj nisu stavili umjesto ovog? Ne znam, nema veze. Vidite što je lijepo boja. Vidite, ja sam i ovaj naručila. Jer znam da sam se... Ne! Bio je tamo ovaj i taj još neki. Ja sam se odlučila za ova. Da. Ne znam, u stvari ljudi, možda ovo čak i nije sjaj. Šalim se. Imam imete kakvi sjajeva, aj probavat ćemo. Naručila sam jednu olovku za usne. Pogledajte što je fina. Tražila sam kao da bude ona moja boja. Vi znate, ja volim onu svoju ljubičasta, ali nije ljubičasta da je neka berry jaka, nego je ljubičasta ko neka soft ljubičasta, takva je. Međutim, nisam mogla naći, ali sam našla nešto što je kao, isto znam da je pink, to se sjećam, kao roz. Sad ću vam reći, daj bel, moguće da nijema ovdje. Jel ima ba kako se zove ova boja? Majke, znam da se zove pink nešto, a vidi uopšte ne piše ovdje. Ovdje samo ima nešto number 203. Broj 203. Ali moguće da ne piše, ba kako se znate da ove sve boje moraju imati nazive. Ne znam, njena cijena je bila, znam da nije bila ni jeftina. Šta je ba ovo? Olovka za oči, crtica U. Piše olovka za oči, crtica U, a ovdje piše waterproof lip liner. Mislim, znam da sam gledala olovke za usne. LM4 marka je ova bila. Vidjet ćemo da li šta valja, onako ko smeđe. Ne znam ni koja je ovo boja, neka... Vidite? Biće, ja mislim, ona dobra, volim ja ove ovakve boje. Malo sam uzela tamniju jer sam kupila već jednu kao natural, nešto naturalna, ali ne koristim je zato što mi je presvjetla. Ipak volim malo tamnije, tako da sam gledala da ne pogriješim, rekao da uzmem neku malo tamniju. Razmišljala sam se da uzmem 2-3, ali s tim da je 4 marke, 2 mi izašla 8, tako da sam odlučila da ostanem na jednu, nije da pretjerim. I posljednja stvar iz ovog paketića bi bila ova neka kao BB krema. Ova BB, znate ono kada listate imate BB krema, CC krema, ali ako se ne varam. I ova je kao tamo na drugoj stranici, kao nešto je posebnija. Sadrži SPF faktor 30, to mi se baš ne sviđa, iako to treba da zaštitite vaše lice, ja to znam, ali ja iskreno volim kad mene sunce oprli, meni nema ništa draže kad nabacim samo kremu i kad izađem van i kad se vratim kad sam potamnila, znači, ono, Nivea obično, znate. Tako da baš volim to, ali evo, hajde malo rekao da isprobamo. Uglavnom, ovdje piše UV Protection, SPF faktor, hidrira, corrects, illuminates, skin perfector, smooths, conceal, ok. Tako da ovo sam kupila, pa hajde u narednim videima malo da se zanimamo, jel da nam bude zabavnije, možda za ovu mlađu raju, pošto evo taman se dobro uklopila. Hajde probat ćemo ovo, nanijećemo u nekom od idućih videa pa da vidimo u stvari prvi put kako ovo u stvari radi na licu, jel tako? Eto ga, dragi moji ljudi, šminkat ćemo se, imamo neki sad novi stvari. To je bilo to što se tiče ovog videa, to sam pokupovala, to je bila dakle posljednja stvar. Nadam se da ste uživali sa mnom, ja jesam. Volim ovako nekad malo da se obradujem. Tako da radujem se da isprobamo neke stvari i da vidimo u stvari kako ovo sve stoji. Ukupna cijena je bila 57,30 pfenninga. A eto, dobila sam gratis jedan ovaj. Sad kako okrenu da vidim sastav, ingredients, i odmah sam vidjela etilparaben, metilparaben, propilen, fenoksietanol, dobro, znači sastavni dio svih ovih sjajeva su u stvari paraben. Samo što mi to naravno nikad ne gledamo, mi kad kupujemo. I onda se pitamo kako smo bolesti, ali dobro, mislim nije, to je neki mali unosom, to možda čak i ne smijeta toliko, ali... Ne znam šta bi vam rekla, ne znam. Uglavnom, ono, kad pročitam, razočaram se, ako ćete iskreno. Ali eto, to je vada jednostavno sastavni dio. Hemija, ne kaže se džaba hemija, ne kaže se džaba ne dajte šminku maloj djeci. Moje dijete vazda našminkano. Šalim se. Vidimo se u nekom idućem videu i da gledanja, živjeli mi.